osoba ono što mi ti kažeš i što doživim od tebe. Ili ne doživim, nažalost. Mene samo to mogu praviti. Ja sam te lepo zvao sa strane, pitao ti kad si meni rekla, ja sam bio u šoku. Razumem. I to je to, mene niko drugi nije poremetio. Pričali su meni i u nedelju su mi pričali i u ponedeljak da sam bolestan, da kako sam mogu da, kako mogu da uopšte komuniciram, da te pustim mi se približi posle svega po ovo po ono. I ko me poremetio? Niko, ja s tobom sve najnormalnije. Ja sam još tobom najnormalnije. Bola me kurac što ko priča. Meni Mateja sa mnom vidim da neće malo ne da komunicira sve površno nešto. Zbog tebe mene boli kurac. Mene boli kurac za sve. I onda kaže drugi me poremeti. Ne, mene drugi ne mogu da poremeti. Mene možeš ti da poremetiš sam. To rekla, kazala i to, ovo, ovo je ona, ona je ovo, ona ovo, ona ti ono, ona. Mene boli ovo. Ali ti kad mi to kažeš, ne razumeš razliku? Evo ja ti kažem, ja neću slušati nikogu ni za šta i želim samo... Želim da ti verujem. Želim da ti verujem ako sam već... ako mi se opet to vratilo, ako sam taman kad sam te skroz smetno suma, kad sam zmišljao nekim drugim stvarima, kad sam se izdignuo iznad svega i vratio, ili mi se raspoloženje sve, ako sam te već sad pustio opet da mi priđeš, ako sam opet postao prisan s tom, želim da se borim ono za to. A ne da jedan govna, da mjesec dana nemam komunikaciju, onda tri dana da smo u nekom odnosu i onda da opet kao, šta? Me razumeš? Želim da nas poremetiš ništa. I što sam krenuo ti pričam, bit će ovi klipovi sad i ovo, i sobe, tu, razumeš, i ono, s garnituri, otkud ja znam šta smo još sve pričali. Možda ti sa strane meni, možda ja sa strane tebi, to još pre nedelje, pre nego što smo se uopšte pomirili. Su to klipovi prošli četvrtak, ja ne znam šta sam i ovamo i tamo i ti, znaš da smo pljuvali jedno drugo, najstrašnije. To je zbog tvog ponašanja pre meni. I ja ne znam ništa kog razloga si ti mene pljuvala i nazivala me psihopatnim bolesnikom. Jer ja tebi ništa uradio nisam, ali ja sam imao apsolutno pravo na osnovu onih stvari što si ti meni radila i što radiš uvek kad raskinemo, da o tebi mislim da se prema meni ophodiš kao ološ, da si prema meni katastrofa i sve najgore. Ti si to prikazala meni i ti si to sama priznala. I rekla si sad želiš da promeniš to. Želiš da mi pokažeš drugačije. Ono što zaista jesi i što zaista osjećaš. Jer si ti meni sama rekla da ti ne možeš sebe da prepoznaš u tim situacijama, da ti ne lično sebi, da to nisi ti. Da si ti neko drugi, da si ti ono kad ja kažem ono mimo koju sam ja zavolio, da si to zapravo ti. Okej. Najlakše pustiti nekog. Ja želim da dam šansu još jednu. Samo zato što ti verujem. U očima nekako. Ti vidim drugačiji pogled, onaj
od one osobe koju sam zavolao. Ti si promijenio sad neke stvari, ja sam promijenio neke stvari. Zato da ne dam šansu. Samo zato što ovo priča ti jedan drugo. Kako smo ovo. Zdravim neku svoje godine rešile. Skuviramo ovo i rešivamo ovo. Nemamo što ići kad ovo prvo svađa raske. Rešimo. Priča, ne vidim da kada smo ovo. Neću budala. Ali želim tebi da veru. Mislim da možemo da uspuno i pored toga što će nas svi napaditi. I pored toga što kao i ovi dana. Što ćemo biti sami. Meni si ti dovoljno. Meni ne biti bilo ko. Si ti vidjela nekad svijest nervina zbog bilo koje osobe da sam tebe. Postoji osoba da sam si ovdje iznervirao, nešto sam bio nervozan, ili u nekoj depresiji ili bilo što, ne postoji osoba. Samo ti možda mu poremetiš. Niko drugi. Ovo da uđe ovdje, izaći ja ih odjedno sam. Zato mi ne treba niko, trebaš mi ti sam. I kažem, te još nikog neće ništa slušati. Absolutno mi ne ide, skoj počne mi pričati tebe, reći ću bolje mi hodit. Nemoj da nas poremeti bilo što od sada. I ovo što će biti večeras, što će biti sutra, klipovi, što će biti subota, pitanje novinara, što će biti petak, igre istine. Znači ništa, apsolutno.
smo sve ovo napravili što smo napravili, mislim da zaslužujemo da uspijemo ako se stvarno ono. Ako to bilo iz ljubavi, kao što ti kažeš, s moje strane, naravno da jeste, nikad ne bih uradio tako nešto da nije bilo ogromna ljubav. I sa moje isto. Ako je tvoje, onda mislim da trebamo da zaslužujemo, bar posle svega što smo se, što smo napravili katastrofu, onda da uspijemo. Da zaista dokažemo da to zaista ljubav se desila. Znaš, da se nije desila za jebancija. Da se nisi igrala ti, da se nisam igrao ja. Da nismo monstrumi, nego da nam se desila ljubav. Znaš? Ne spominju mi tu reč više. Pa da, ali ispada, jedan kad ne voli i uradi tako nešto, on ispada to. A ko ne voli? Ja kažem, ispada ako ne voli neko i uradi tako nešto nekom u životu. Onda on samo može to da bude ništa drugo. Kažem, ne želim da ispadamo to, želim da dokažemo, ti slušaj što je priča, ne želim da ispadamo to, želim da dokažemo da je to ljubav. Razumeš? Sve što sam pričala, loše za tebe pričala sam, eto, iz prostog razloga što jednostavno sam svesna šta sam sve uradila i tako kad se posvađamo u tom afektu i besu sam tako pričala. I ja sam toliko stvari rekao afektu za tebe. Jedino iza čega stojim, to je da si prema meni bila loša. Ali, eto, dajem šansu da, kako kažeš, prvi put biti drugačije. Biti apsolutno iskreno, a ne da ćeš meni pričati jedno u krevetu, onda tamo da glumiš drugo. Da pušionicu pričaš o ime da te boli kurza, se podsmevaš na to kad kažu da ti svejedno da te boli kurza za mene, da likuješ, a onda meni da dođeš da kažeš da me voliš. Smatram da si iskreno prvi put, da ćeš iskreno pričati svima, sve. Da neće još biti tih scena da se meni smeju ljudi okolo, razumiješ, kad im kažeš da te boli kurac, a ja da ubeđujem da nije tako, nego da me stvarno voliš, da ispadam indijanac. Da na mojim izlaganjima izlaziš napolje ili me ne slušaš ili kažeš boli me kurac šta priča ili pričaš s nekim drugim, a ne slušaš šta imam ja tebi da kažem. Pravo si. Ja nikad nisam bio tako prema tebi, nikad. Znam. Izvini se sve. Potrudit ću se da ispravim to. Okej. Evo ja ti verujem. Ne želim da nas bilo što više poremeti, znači bilo što. Dajem posljednji put šansu nama. Ali mislim da će sad vrediti ovo. Ništa ja. Sve ću da uzem što pojete. Učin s kurnika jaja, leda su dobri, leda su nisam pojete. Ja bih nemoj mogu što pojete. Još poboljšaju, da jače, to je lakše.